Ovaj program sadrži plasiranje robe. Lepo je, nemam reči, ostao sam bez teksta, ali... Pobjeda je danas moja. Sve osiguranje. Samo mene niste osigurali. A? Što ti uvek moraš da voziš? Mogu ja nekad da vozim? Pa si vozila u Madridu. Jesi, pokazala si svoje. Pa samo vam nisam dobio frakturu. Ovi se zove kičme i već kako se to zove. Ali s druge strane, ti vrlo dobro znaš da ja imam italijanske krvi. I znaš da ja osjećam Italijane. I znaš kakvi su Italijani. Baba. One koji krene na semaforu prvi, taj kreće ono što kreće i poslednji u istom trenutku. Pogledaj ti ovo, bre, ovo je centar mode, ovo ti je spoj, kohezija i istorije i kulture. Ti znaš da kažu za građane Milana da su to najbolje odeveni ljudi u Evropi. Zato sam te ja ovde dovela i nadam se da imaš dovoljno garderobe. Čekaj, stani, ja sam se spremao za Milano, odlično. Da, da. Ja sam ovde došao ne zbog tvojih kulturnih objekata i istorije ovoga grada, nego sam došao zbog internacionala, zbog Intera iz Milana, zbog svetinje. Posle ću te odvesti do San Sira da vidiš kako izgleda ta svetinja. Pa samo da nas kako ne ubiješ izgleda... negde. Ne, ajde ovako da se dogovorim, ajmo. Deli, može deli? Može. Da ti vodiš prvo da vidimo te tvoje kulturne objekte. Tačno. I ta nasleđa i te kohezije, a onda ja da repliciram i da pokušam da nađem ja koheziju između tih kulturnih nasleđa i fudbala. Ako ja tu briljiram i tu napravim dobru spojku, još malo sam izašao iz kohezije, e onda ja odsvojam poen. Ako ja pogrešim... Poen ide meni. Tako je. Meni svakako ide poen. Jel to pošteno? Ne, pa i dobro, jeste. Jel vidiš te lepa zgrada? Ti lepa zgrada, sad ću da te odvedem, sorry, kasnije ću da te odvedem na svetinju, na San Siro ću da te odvedem. A znaš da ja tebe? Pa verovatno neki centar. Pa slušaj, svako drugi bi te potpuno jasno odmah odveo u centar, ali ne ja. Pa gde me vodiš? Sad ćeš da vidiš. Gde si me to dovela? Ajde. Ako si mi malo nervozan, ti dođeš ovde na ovaj mostić da vodica odnese sve tvoje nemire. Znaš, ovo ti je inače mesto na kome se susreću dva kanala. Vrlo važno, strateški važno mesto grada Milana još u tamo nekih godina 19. veka, s obzirom na to da je ovde bila mreža kanala. Ali zašto je to važno? Pa zato što su se odavde stanovnici Milana snabdevali vodom i kaže se da je ovde prolazilo oko 8.500 brodova dnevno koji su godišnje prevozili 350.000 tona robe. Možeš da veruješ? Verujem. A pazi, i kroz ovaj kanal su prošli mermerni blokovi od kojih je sagrađena Duomo katedrala. Duomo katedrala, ne, znaš, znam ja. I sad pazi, drugačija je malo slika danas. Ovde su kafići, restorani, barovi. Ovde dolaze mladi ljudi. Ovde se osjeća taj italijanski duh. Ovde se čuje italijanska muzika. Ajde, nećeš naći vesu, 100%. A ja se zahvaljujem tim ljudima koji su vozili i vozi dalje te brodove i čamce. Jer da njih nije bilo, ne bi bilo ni mog Intera. 1908. godine, znaš ti kad je to bilo? Nekolicina igrača i neki ljudi još iz kluba Milana rešili su da se odvoje malo od Milana. Zbog čega? Zato što Milan je želao da u njegovom klubu igraju samo domaći igrači. A ovi su htjeli malo da naprave da to bude internacionalni klub. Već sad znaš i zbog čega? Internacionale. Dobro, ali kakve to sad veze ima sa ovim znamenitostima o kojima ti ja pričam? Ima veze. Pored ovog kanala, pored kog sad ti ja stojimo, tu su bili fudbalski tereni koji su napravljeni bili od gajbica za voće i povrće. I kad oni napnu loptu, slobodan udarac, korner, lopta gde ode? U kanal. Ta povezanost tvojih kanala, čamaca, brodova, sa mojim fudbalom, sa mojim Interom je i tekakva. Što znači... Sad smo krenuli moje tvoje, a? 1-0.
Slušaj, opasan si. Jedan ovan. Ali dobar si, majke. Ti priznam, ba nisam očekivala ćeš naći vezu. Znači, ova utakmica se zahuktava. Ajmo u crkvu da se pomolimo Bogu za drugi poen. Doveo po ovoj kišetini iz onakvog prelepog grada. Vidi ovu zgradu, šta je breo? Pazi, ovo je svetinje, stvarno. Ovo je stvarno jedan fantastičan stadion. Pritom, po ovoj kiši može samo da te, pored mog imena Dejana, sačeka samo još jedno ime poput mog. Ali pazi, on nije Dejan, on je Grande Deki. Što ne kažeš? Pa čekaj, je li to Deki Stanković? Deki Stanković. A? Evo ga. Dobrodošli. Deki. Grande Deki, baci pet. Gde nas to vodiš? Vodim vas u svečionicu, u tunel, na stadion, na tribinu, da vidite šta smo mi prošli u zadnjih 10 godina. Čuvaš, si spremna? Na najbolje mesto, jesam. Da, da. Smo rekli bez kopačke, ne možeš da dolaziš na stadion. To za mene ne važi, čovječ. Ajde da pogledamo gde je tvoja pozicija bila. Aj, pogodi, šta misliš, gde? Negde ovde sedeo. U tebe sedi negde Vieri, gde sedi Nesta, gde sedi Nedved. Da. I onda ulazi jedan gospodin sa naočarima koji se zove Sven Goran Eriksson. E, taj osjećaj hoću da čujem ovaj kakav. Znaš kako, nije mi bilo lako jer nije bilo samo tu. Tu su bili, pošto je došao Marcelo Salas, došao je i De La Peña, Consisao, Couto. Tu su bila i naš, gledao to, nevjerovatna imena. Znači, nevjerovatan dream team se stvarao. Samim tim, hvala Bogu da je tu pored mene bio Miha, inače pao bi u nesvest od treme i od straha, iskreno. Uspeo sam da odigram te prve godine skoro sve utakmice i već sam ostavio traga i već sam stavio do znanja da sam neko na koga može da se računa u budućnosti. Treba da spomenim Mančinija. Manča, naravno, Mančinija. Velikog Sinišu. Siniša najveći, znači Siniša za mene je, kad te neko dočeka kao dete, dobro, upoznali smo se pre svetskog prvenstva, 97. odmah smo 98. bili zajedno u Nemačkoj i već smo na pripreme otišli 98. Sa Lazijom. Siniša za mene, zvezda vodilja i dan danas, znači kum mojih sinova. Ja bih voleo da imaju bar 10% sva trojica od Siniše. Zajedno ste se borili i na terenu. Bilo je, što kažu, bilo je krvavo. bilo je jako sa njime, on nikad ne odustaje. Sećam se grupe kada je izvučena za Evropsko prvenstvo 2000. protiv Hrvatske i sve. On kaže, uf, voleo bi da se zadnja utakmica igra u Zagrebu. I da ta odlučuje, ja ga pogledam, daj, bro, Čale, ja ga zovem Čale, daj Čale, da šta ćemo tamo zadnju utakmicu još da se odlučuje. I stvarno se tako namjesti i on bude najbolji na terenu i namjesti. Skoro dao on dva gola, mene pogodila u grbu, što se ovi šale svi. Skoro da je on dao dva gola na Maksimiru. Jednom prilikom sam pitao Figa da li je lakše igrati sa Sinišom na terenu ili kako se on ponaša kad mu Siniša kaže nisi dobro odigrao, kaže ja moram da slušam, kaže Sinisu. Sinisa. Kaže, da li je lakše bilo s njim na terenu ili kao sa trenerom? Pa znaš kako, ja ga drugačije doživljam, on mi je kao familija, tako da, ali razgovori sa Sinišom kada su ozbiljni, pogotovo jedan na jedan. Znači, ako kažem Ćale, što se on zeza, nema valjda toliko godina. Ne, nego ja imam takav respekt kao što imam prema mom Bobanu, tako imam prema Siniši Mihajloviću. Znači, spustim glavu i ćutim. Tako da verujem ti, ako ti je Figo rekao da je slušao Sinišu, da je bilo tako. Kakav objekat. Prelep, prelepo tvrđivo, da. Pa da, i pazi ti ovo, retko koji grad u svetu može da se pohvali time da u samom centru ima jedan zamak, jedan dvorac. Nalazimo se u Sforca zamku. Ovaj zamak je podigla porodica Visconti, ali njen poslednji član, Filippo Maria, je preminuo 1447. godine, što su građani Milana iskoristili da proglase republiku. Nakon proglašenja Republike, ovaj zamak je skoro potpuno uništen. Međutim, nakon 3 godine, njega je preuzeo da obnavlja Francesco Sforca, po kome danas ovaj zamak nosi i ime. I iako je na njegovoj restauraciji i na njegovoj unutrašnjosti i spoljašnjosti radio Leonardo da Vinci, to nije sprečilo Austrijance, Špance,
i ostale narode da takođe daju svoj loš uticaj i da pokušaju da sruše ovaj zamak. Međutim, on je odoleo zubu vremena i očuvao se do danas. Tako da, u njemu možemo da posetimo čak 6 muzeja u kojima se nalaze neka od najvećih umetničkih dela svih vremena. Recimo, Ticijana, Van Dajka, pa čak i poslednja skulptura Michelangela koja se zove Rondandini Pieta. Ajmo, ratniče, da te vidimo. Moram da priznam da taj Van Dajk i taj Ticija nisu igrali za Inter, ali od samog osnivanja Internacionala, Inter beleži neverovatne rezultate. Igrali su fantastično, pobeđivali, osvajali sve što se moglo osvojiti i opravdali su svoje ime Internacional. Su dolazili igrači sa strane, kapiraš? Da te snimim za Instagram, mnogo si simpatičan. Hajde i... Evo. I onda oni su dolazili ovde na tvrđavu. Dolazili su zajedno da vide i Ticijana i Van Dajka. A kako je to sad veze ima sa mojom pričom? Prvo da ti kažem, velika je temperatura ovde i malo mi je procesor zabagovao. Sa zaribao, jel? Tako daj vodi me u neki hlad, da odmori malo i daj neko osveženje. A tebi evo ruka. Nerado, ali evo ruka. A ne. Jao, što me nervi. Jel imaš, deki, ti neki Wi-Fi? Jesi uspeo da uhvatiš? Ja, imam internet stalno. Kako? Lepo, otišao sam do Telekoma Srbije prego što sam krenuo na put. Rekao im gde idem, oni su mi bezbedili taj paket i ja imam stalno internet. Mogu da razgovaram, naravno, sve u skladu sa roamingom. Dobro, a jel možeš da mi pozajmiš internet, pošto mi treba da nađem za novu lokaciju gde idemo? Lepo me zamolim. Molim te, dekice. Ali, sledeći put, kad si ide na putovanje, gde ideš prvo? U poslovnicu Telekoma Srbije da saznam kako u toj zemlji funkcioniše da kupim povoljno paket za roaming i internet. Sve mi je jasno. Neverovatno, Nina, ne znam da si primetila. I muzej jednog kluba i muzej drugog kluba, misli na Milano i na Inter. Vrlo interesantno, ja nisam znala za taj podatak. Evo sad to vidim da i Milan i Inter dele i stadion i ovaj muzej. Ali to je istorija Intera i Milana. Znači, oni se nikad nisu razdvajali, pogotovo na ovom stadionu, na ovom muzeju, gde ima mnogo lepih stvari da se vidi. Ovo je samo, kako da kažem, jedan deo. Kad se bude napravio novi stadion, ja se nadam za 3 godine, 4, kao što su pisali, tu će biti još više istorije i Intera i Milana. Ti si ovde upisan zlatnim slovima. Kad smo ulazili na stadion, svi su ustali i samo jednu reč rekli, grande, grande, deki. Grande, deki. Lepe uspomene, 10 lepih godina, dosta trofeja, dosta pozitivnih stvari. Ispisali smo istoriju posle one generacije Faketija i 65. i 66. gde su oni osvojili Ligu šampiona, ovaj internacionalni kup. Mi smo to ponovili posle ne znam ni koliko godina. Tako da smo ispisali neku novu istoriju, ali ja želim novim ovim snagama što stižu da budu bolji od nas. Kaži mi, koliko se puta menjao izgled dresa? Intera, evo, pa dosta puta se menjao dok sam ja bio. Pričamo o Nero Azzurru, znači crno i plavo. Sada je ovaj poslednji dres jedan miks svih naših dresova. Da, mnogo je lepo imati u ovakvom muzeju da vidite i sami da ima, ajde da kažemo, malo dresova pod navodnicima. U nekim muzejima sigurno ima i više. Koji ti je najdraži gol koji si postigao? Pa znaš kako, oni koji si dao Milanu, jer kad pričamo već i kad smo već ovde u muzeju, pričamo Inter Milan, znači ti golovi dati Milanu ostaju u srcima i urezani u pamćenju i u menti ove navijaču Intera. Koliko si namestio golova Adriana? Par golova. I on je meni par golova, tako da bili smo dobra kopija. Bili smo, on je veliki momak, veliko srce, tako da ima tu još slika i Luis, i Zanetti, i Julio, ovaj momci Ibra, Schneider, sa kojima sam isto veliki prijatelj. Figo, da, Luisito, da. Tako da stvarno sam imao, što se toga tiče, mnogo veliku karijeru sa ljudima, pre svega sa igračima s kojima sam igrao, sa ljudima sa kojima sam nastupao na terenu. Milano je davnih dana imalo teatar. Međutim, 1776. godine je taj teatar izgoreo. E, Milanska skala je podignuta na temeljima crkve Santa Maria della Scala. Zato je skala dobila taj naziv. E sad, prilog tome koliko je ovo zdanje popularno, u svetu govori i činjenica da nakon renoviranja 2004. godine,
Karta za predstavu je bila 2000 eura. 2000 eura? O, da, da. Ko to može da plati? Futbaleri. Ja. Ko ostaje do 12 sati u gradu? Futbaleri. Zašto? Zato što idu posle toga u karantin. Karada. A možda su i futbaleri Intera, možda malo i Milana, se zabavljali sa operskim divama i glumicama. Tako da je to povezanosti futbala Intera i milanske skale. Nešto si mi ubledeo. Ubledeo sam. Hoćeš vodic? Vode. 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 Ajde, molim, treći mnogo da te mučim, evo tu odmah iza ćoška nam je sledeća lokacija. Ajde, ajmo. Ajde. Ajde. Wow! Kakva privilegija, čoveč. Deki, interesanta su mi ova mesta ovde. Ko ovde sedi? Ispriča nam. Ovde. Ovde sedi igrači, rezervni igrači staff Intera, druga klupa je Milano. Ovde su privilegije. Da, ovde je prva loža Pirelija, ne znam da li smije da se kaže zbog sponzora i svega, druga loža je Nike. Da. Tako da ja kada gledam, kad dođem sa klincima, idem tamo gde je Nike. I tu ko hoće da sedi pored zvezda. Neću da kažemo koja si zvezda. Sad, posle toliko godina kad si prestao da igraš i sad opet vratiš se na San Siro, te povuče malo ova zelena trava da malo zaigraš ponovo. Voleo bih da zaigram, ali znaš kako ja sam svoje dao. Znači, dao sam i srcem, i dušom, i nogama, i glavom, kako god hoćeš. I ovo, možda ponekad, ali mi je lep osjećaj. Prvu godinu kad sam ostavio fudbal nisam dolazio na utakmice jer mi je baš falilo, baš mi je mnogo falilo. I posle toga se navikne, život ide dalje, ali su mi lepe emocije. Volim da dođem na San Siro, volim da ga vidim puno, volim da dođem sa klincima, pogotovo kad je derbi, kad je Juventus, kad su tako jake neke utakmice. Obožavam da dođem, nekad sedim gore sa dirigentima i to u kravati, nekad sedim u kratkim rukavima dole s klincima, zavisi. Okej, ajmo da se... Gradovi širom sveta se utrkuju u tome ko će napraviti veći, lepši tržni centar, a mi smo u najstarijem. Najstarijem. I to pazi sad, koja priča stoji iza ovog tržnog centra? Daleke 1865. godine je tadašnji kralj Vittorio Emanuele II. Rešio da spoji dva vrlo važna mesta u Milanu, a to je Trg Skala i Trg Duomo, da ih poveže jednim tržnim centrom. Ali to se dešava u vreme vrlo specifično za tadašnju Italiju, u vreme ujedinjenja Italije, dakle od 1865. do 1877. godine, u vreme kada je nastajao ovaj tržni centar, on je u svom sklopu sadržao i dalje sadrži simbole određenih glavnih gradova. Vučica za Rim, Firenca Ljiljani, Torino Bik i Milano, bela zastava sa crvenim krstom. Tako da je on i cela njegova svita koja je radila na ovom velelepnom zdanju naišla na negodovanje tadašnjih građana Milana. Stvarno? Da, da. Tek kasnije, kada je završena, pogledaj ovo čudo, zaista, arhitekture, tek su onda se oni poklonili pred tim i rekli da, ovo je dnevna soba Milana. Svaka čast. Tržni centar, svetske i brendovi, Louis Vuitton, Prada, Versace, Swarovski. Tako je. I ko može da uđe u ovu prodavnicu i da potroši? Pa dobro, fudbaleri. Verovatno i oni dolaze ovde, kupuju svojim prijateljicama. Htjela sam da ti pomognem, ali ne možeš da se izvučeš. O
Ovo je katedrala Duomo, inače jedna od najpoznatijih građevina u Milanu. Duomo potiče od latinskog izraza domus, što znači kuća. Jel tu neko živi ako je to kuća? Da. Što si bukvala. Dakle, ova građevina je, kao što vidiš, spreda obložena belim mermerom. Unutra ima 3160 statua različitih veličina, za koje se kaže da kada bi se naslagala jedna na drugu, dostigle bi visinu od 5300 metara, odnosno 325.000 tona. Inače, 1774. ova katedrala postaje jedan od simbola s obzirom na činjenicu da je na vrh njene kupole, odnosno njenog krova, postavljena statua takozvane Madone. Znaš, još ću ti ovo reći, da ni jedna zgrada dugo u Milanu nije smela da je nadvisi, odnosno da nadvisi visinu od 108,5 metara. Ali? Jednoga dana izgrađen je neboder Pirelli, koji je upravo nadmašio. Ali, da bi odali priznanje ovakvoj jednoj građevini, oni su postavili repliku ove Madone takođe na vrh Pirellijeve zgrade. Moram da te vratim na početak emisije kad sam ti rekao da su Inter osnovali, da bi napravili jedan novi klub koji do dana današnje funkcioniše i večiti je rival čuveno Milano. A zbog čega je ovo mesto vrlo bitno i za jedne i za druge, mislim pre svega za moj Internacional Inter, a to je da se večiti milanski derbi zove kako? Derbi del Madonina. To je ta Madonna o kojoj si ti pričala, draga moja. A da ne pričamo večitom sponzoru Pirelliju, koji je istu Madoninu, Madonu, stavio na vrh svoje zgrade. Šta je za tebe serija? Koliko god da je lepa i tehnički jaka španska liga, aplauz. Koliko god da je engleska, po celom svetu raširen aplauz, ali je teška serija. Serija je teška za igranje i to su osetili mnogi veliki igrači koji su došli. Ja nisam imao priliku da se oprobam niti u Španiji, niti u Engleskoj, niti u Nemačkoj, ali mi je zadovoljstvo i stvarno velika čast bilo što sam 16 godina igrao u Serie A i opet da se vratim, opet bi ostao celu karijeru u Serie A. Veliki igrači nisu osvajali Ligu šampiona. Ti si grande deki, ali imao si stvarno neverovatnu i sreću, ali i znanje da zaigraš sa jednim velikim Mourinhom. Da. I ovaj da osvojite Ligu šampiona. Ko što si rekao, evo ja ću ti navesti dva. Francesco Totti i Zlatan Ibrahimović. I dosta. To su ti dva, vidi, po meni super mega igrači. A ja sam imao tu sreću, to je bio poslednji neki voz za nas dosta u slučionici. Sigurno je 12-13 smo bili preko 30 godina. I ima anegdota, to što prepričavam za to finale, Materazzi, Kivu i ja na večeri sa ženama. I Jose otišao u Nemačku da isprati finale Nemačkog kupa Bayern München protiv ne znam koga. I Materazzi ga pita, mister, kako je, kako će biti? I on napiše 2-0 za nas. To je bio 8. maj, a mi smo igrali 22. I rezultat je bio 2-0 za nas, 22. Tako da, je čovjek... Čovjek je znao. Jose, znači, šta ti kažem o Joseu? Ja sam igrao futbol i dao sam 100% sebe. Ali te dve godine čovjek je uspio da izvuče još nešto što ja nisam znao da postoji i ljudsko i futbalsko iz mene. Tako da evo, i dan danas se čujemo, postoji grupa Triplete, znači ovo što smo uzeli, svi smo na njoj, svaki dan smo aktivni, na svaki WhatsAppu, dan na WhatsAppu, svaki dan su anegdote, Jose je najaktivniji. Šta? U poverenju nam ispričaj. Nema šta, tu šta. Šta ste danas pričali? Šta smo danas? Da. Danas su bila dva rođendana. Danas je bio rođendan od Marija Balotelija i danas je rođendan bio od Orlandonija, trećeg golmana. Juče je bio od Ivana Kordobe, preključe je bio od Zanetija. Tako da, ono, provedemo na čestitanju, na zezanju, na filmovima, na neki video gde smo zajedno i to je mnogo lepa grupa i mnogo nam je drago. To je Cambiasso otvorio pre godinu i nešto dana i mogu ti reći da smo mnogo dosta aktivni. Srećeni, da. Da. I dođeš tako u veliki klub i tu postaneš zvezda, sve drugi misle na tebe, odnosno umesto tebe. Kako to izgleda? Upravo tako. Razmazete mnogo. Dođeš u veliki klub i ne treba ni o čemu da razmišljaš. Sve razmišlja, oni tvoje samo da dobro treniraš, da budeš profesionalac i da igraš dobro. Da. Tako da ima anegdota milion što se tiče toga kad ideš na aerodrom pa se toliko zablentaviš, ovo je da pratiš prvog ispod sebe, ako taj prvi pogreši gate na kom smo, tako i ostali 20 pogrešili, tako da samo ti dočaram koliko je to
po meni pozitivna organizacija, top, super, ali u neku stranu opet malo te zatupe. Znaš, ono, ne razmišljaš, a to se osjeti onda kada završiš fudbal, kada ostaviš, kada se spuste zavese i ostaneš sam sa sobom, onda vidiš koliko ti je fudbal dao i koliko ti je fudbal oduzeo. A koji ti je najteži, najkritičniji moment u karijeri? Možda čak i onaj kad si pomislio, sad je dosta. Ma, znaš kako, dosta je, znaš kako, kad glava govori da je dosta, tu možda se radi. Radiš na glavi i prođe to dosta, ali kad ti fiziku, kad ti telo govori da je dosta, kad krenu povrede, kad krenu operacije, onda je to stvarno znak da odabereš trenutak kad će se povučeš, kad je to top. Ja sam odabrao, imao sam ponudu da odem u Fiorentinu, posle Intera. Tad je Vincenzo Montella, kao što je danas trener, tako je bio i ti pre tih 6 godina, ponudio mi je 2 godine ugovora. Ja kažem, Vinče, ne osjećam se dobro, nisam to više ja, posle te 2 operacije, ahilove tetive, nisam se osjećao, nisam imao kontrolu nad svojim telom, nisam to više bio ja, izgubio sam ravnotežu, izgubio sam nešto što sam imao i rekao sam, više bi provodio vremena u ambulanti nego na terenu. Kaže, nema veze, dođi, pomozi mi, slučajonica, pored mene, naučiš to, budeš moja podrška, kad si spreman, igraš. Čekao me dugo i samo sam imao trenutku presku i rekao, to je to, dosta je bilo. Vidi kako. Jest. Jel osjećaš ti silu, bre, koja još uvek isijava iz tog starog rimskog carstva? Kako da ne, evo sad upravo prolazi stari rimski tramvaj neverovatnom brzinom. Kako, bre, možeš tako? Pa čuješ, ovo mesto, za njega kažu lokalci da je prava vremenska mašina koja može bukvalno da te vrati u to doba. Ispred nas su stubovi, poznati stubovi San Lorenzo. Znaš ti iz kog perioda oni datiraju? Iz kog? Milano je u to vreme bio u stvari centar zapadnog rimskog carstva u periodu između 4. i 5. veka. Pazi, oni su odoleli svim izazovima vremena. Međutim, ima tu još jedna priča. Ne znam da li si primetio ovu crkvu iza nas, to ti je bazilika San Lorenzo. Vidiš, 1935. godine su ovde oko ovih stubova i ove bazilike, odnosno crkve, bile trošne male kuće koje su tada srušene i ovo mesto je dobilo konačno tu poziciju koju zaslužuje danas. Lepo, lepo. Ja se ovde osjećam kao u vremenskoj mašini, nego kad bi ta vremenska mašina mogla da me vrati samo Inter tamo, da one utakmice koje smo izgubili i igrali nerešeno vratimo u prvobitno stanje, ali očigledno da ne možemo to da povežemo. Tebi dajem ruku, nego, jesi ti videla od srca? Od srca, od srca. Nego, da li si videla šta je s desne strane visi gore? Patike. Ju, daleko. Ko se to tu? Patike. Kako su uspeli? Sad ću da ti kažem. Jesi ti malo pre rekla da ovde je bio neki spa i da još uvijek postoji? Jeste. Daj mi ruku sa ovdje. Ne, ovu drugu ruku. Aha. Znaš šta? Jo, neće vas. Ajde da mi da nastavimo ovu priču. Jo, nismo mi zajedno. Nismo, ne. Ajmo da ovu priču nastavimo u ovom spa druženju. Čeče, blamiraš me. I sigurno postoji iz ove crkve. Jesi promenio čarap? Baziliko, kako si rekao, Lorenzo. Bazilika San Lorenzo. Eto, sigurno postoji neki spa unutra. Pa ti kaži mi čuva. Pa da mi zar... Pa ili, pravo sam. Znaš kako je masaž. Ja nikad neću zaboravim posle utakmice... Autobus sa vama kad je stao i Mourinho kad je stao i izašao iz svog automobila, on je već tada potpisao za Real, ali tako? Pa on je potpisao, vidi, mi smo znali i osjećali, da, ali se tako profesionalno ponašao da nisi mogu ništa kažeš. Znalo se to, osjećalo se. Mi smo zadnja 4 dana pred finale trenirali u kampu Real Madrida. Dali su nam kamp svoj da se spremimo za finale. Mi smo se već pozdravili. Taj snimak ima Jose i Materazzi samo, ali smo stajali Materazzi i ja i došao je Jose. Pozdravio se, ja sam ušao u autobus, Marko se onako ostaje na zid i stvarno se rasplakao. Znači, nema fore, nema trika, nema laži. Stvarno su to bile emocije neke koje ne mogu se opišu. Auto je krenuo, stao, Jose izašao i ima taj istorijski snimak koji samo pokazuje kakvi smo mi bili, kako je to funkcionisalo. Kako je to, naprimjer, Materazzi, ja igramo PlayStation, lupam, i on uđe u sobu, isključi na play, sedne s nama, hajde, nemoj se, nervoza, adrenalin, i onda uzme, sedne s nama i ostane u sobi, vrate, do 1:30, gde pričamo o svemu i svačemu, o futbalu, jo, u početku je on, na primjer, jeo s nama, užino s nama, sve. On ti je znao sve o svakome, od ovih što kose travu do predsednika, sve. Znači, ništa nije prepustio slučaju. To je meni kod njega,
fascinantno. Ok, sad je došlo mala neka stagnacija, dosta toga se promenilo, ali on ovo, puni baterije da bi eksplodirao ponovo. Imaš jednog odličnog napadača koji se ne vjerujem u Interu, imaš jednog odličnog golmana. Da, imam najmlađe koji je vezni tu u polu, nije napadač, ali je vezni kao ja, mora da trči, šta će mučenik. Imam Filipa koji je golman, koji ozbiljno radi svoj posao, drago mi je, igra za reprezentaciju Srbije, kapitan je U17. Sada će najverovatnije preći i U18, možda i malo starije. Sve po njegove zasluzi, njegovom radu. Jedno dete je harizmatično, jako u glavi, voljno rada, željno uspeha, što je mnogo teško. Ja sam imao cilj, ja sam bio gladan i bio sam gladan, kako ti kažem. A na primjer, sad ja kažem, da li je njemu teže da uspeš kad imaš sve? Oni su dobra deca, vaspitana deca, skromna deca. Ali koliko je teško kad imaš sve da dođeš na ovakav nivo? Tvoj drug, kad mu je bilo najteže u životu, a ja znam da si mnoge podizao kad im je bilo najteže, zvao si me telefonom i rekao je kako je moj drug Deki. To je mnogo značilo meni u tom trenutku, da nisam zaboravljen od pravih drugara, pravih prijatelja. I onog trenutka kad si mi rekao da je tvoja Ana trudna, sećaš se već na kom mestu, ja sam bio od retkih koji je to prvi saznao. Da. Veliki si čovek, veliki si humanista, i takve stvari se sigurno ne zaboravljaju. Ne samo u mojoj porodici, nego u svim porodicima kojima si ti pomogao. U to ime ti mnogo hvala. Hvala tebi. Nemam na to komentar. Prijateljstvo ostaju prijateljstva, drugarstva ostaju drugarstva. A ovo što se dešava van neka ostane, nećemo se hvaliti time. I ako samo mogu da dam podstrek nekome da isto to uradi, da pomogne, je moja pobjeda. Ako ne, idemo dalje, a ti ostaješ moj brat. Možete, daj ruku, daj ruku, daj ruku, daj ruku, daj ruku, daj ruku. Grande Deki. I došao je taj trenutak kada ja treba da te pogledam u oči. Trenutak istine. Jeste. Da priznam, da se pokorim i da kažem da si se odlično pripremala za Milano. Kao i za sve u životu. Ali, dozvolit ćeš mi da se bolje pripremim već za sledeću zemlju, to je za sledeći grad, za sledećeg šampiona, Ligi šampiona u fudbalu. Da. Čestitam ti na sportski podnetom porazu. Hvala. Dobar si, stvarno. Mislim, ti znaš koliko ja tebe volim i cenim i tvoj trud i rad. U to ime jedan sportski pozdrav uz Aperol Spritz. Jesi nekad pio ovo piće? O, nije ovo prvi put. Za tebe je to vjerojatno špricer. Oho, idemo u Madrid. Ti ćeš da pokažeš svoje znanje, ja ću pokažem svoje znanje. Koliko tapa se ćete pobediti? Svaka velika pobjeda Real Madrida se proslavlja baš ovdje. A gde sam te dovela? Muzej Šunke. Hoću da te upoznam s jednim čovekom koji je promenio istoriju Real Madrida. To su kopačke sa finala. Santiago Bernabeu, ti to znači nešto? Apsolutno ništa. Mene su Valenci jako voleli. Od tolike velike količine ljubavi to se pretvorilo u jednu ogromnu količinu mržnje. A, jesam pobedila? Svaka čast. Za kaznu broj, do kraja. 21, 22, 23. Ovaj program sadrži plasiranje robe.